Naša fabrika hemijskih proizvoda proizvodi lekove koji su neophodni u ovakvoj proizvodnji sa ovim kapacitetom, što je veoma značajno da naš proizvod bude rentabilniji. Znači, sama fabrika hemijskih proizvoda prvenstveno nama služi tu proizvodnji, a takođe plasira sada već lekove i opšte namene i na tržište i Srbije i Balkana i radi dosta za rudarstvo. Znači, beleži pozitivne rezultate. Fabrika tehničke gume u narednom periodu će odrađivati poslove koji su ugovoreni sa našom vojskom, sa namenskom industrijom, tako da imat ćemo zauzetost kapaciteta i, da kažem, povoljne trendove do kraja iz ove dve fabrike.